Veliki pozdrav, dobrodošli na kanal 39 Tarot. Ja sam Tijana, a ovo je Izaberi kartu čitanje sa temom po čemu ste posebni, po čemu ste jedinstveni. Šta je to što je specifično za vas i što vas čini neodoljivim drugim ljudima, odnosno ne svim ljudima, nego samo onim pravim osobama. Jer cilj je da privučemo upravo one ljude koji su za nas, a to možemo tako što ćemo biti autentični i tako što ćemo negovati tu svoju posebnost. Pa da vidimo tri grupe, znači prva, druga, treća, šta je za koga karakteristično, po čemu ste posebni, izaberite. Imamo i kristale, turmalin kvarc povezan sa prvom kartom, zatim ovo je hrizofraz, nije toliko možda poznat svima, i sodalit. Ako vas zanima nešto više o kristalima, poludragom kamenju, da saznate i čak i da naručite ovako lepe kristale, tu je ametrin, sajt ametrin.rs imate dole u linku i kada izaberete kartu imat ćete također dole u opisu vreme kada je koja karta, da možete preskočite i dođete direktno na svoje čitanje, s tim da naravno ukoliko ne možete da izaberete, dvoumite se, poslušajte obe grupe ili na kraju krajeva sve tri. Toliko o tome, pozivam vas da se pretplatite, subscribe-ujete na kanal 39 Tarot i da kliknete na ono zvonce, da budete obavešteni kad se pojavi novi video. I također postoji skoro mogućnost i da postanete član sajta, ono join, ukoliko želite da podržite. To je simbolično, ali eto, čisto znači svaka podrška, ako ništa drugo, to je dobro za razmenu energije. Dakle, kada izaberete, vidimo se, uzmite vremena koliko vam treba i pauzirajte naravno, ako vam je potrebno više vremena. I čekam vas u vašem čitanju. Pozdrav svima koji su izabrali prvu kartu i turmalin kvarc, odnosno više je kvarc nego turmalin. Da vidimo po čemu ste vi posebni, šta je to što vas čini posebnim i neodoljivim pravim ljudima. Kao prvo, imate osobinu da kada je potrebno možete da gledate na život očima deteta. Vi imate tu dragocenu sposobnost da kada treba da započnete nešto novo, da ne razmišljate preterano i ne kočite i ne usporavate sebe čekajući da sve isplanirate, čekajući da vam drugi kažu da je to dobra ideja, čekajući da dobijete odobrenje okoline, potvrdu, da sve ispitate, da li je sigurno, da li je bezbedno i tako dalje. Vi umete da krenete spontano. Znači, vaša spontanost je jedna od stvari što je specifično za vas i što vas čini posebnim. Umete da budete u određenim situacijama u životu spontani i spremni da se upustite u nešto što vam nije dovoljno poznato ili u nešto novo. Kada započinjete neke projekte ili neki novi posao ili kada prosto nešto radite prvi put, nađete se u nekoj novoj sredini, okruženju, vi gledate na to sa pozitivnim uzbuđenjem. Znači, vi gledate na sve u životu kao na šansu, kao na priliku za iskustva. I na nekom nivou, znači, vi se ne plašite i da doživite neprijatnosti ako treba u toj avanturi, na tom putu, u tom nečemu novom, vi ste spremni da iskusite sve
prosto želite da doživite što više novih stvari i spremni ste da rizikujete, spremni ste da idete, da radite nešto što vam je potpuno novo i što možda ljudi smatraju da je ludost. Imate znači u svojoj ličnosti sigurno nešto od toga, taj neki aspekt, možda ako ništa drugo, neki mladalački duh koji koliko god godina da imate, vi imate neki mladalački duh i imate za neke stvari u životu oči deteta. Spremni ste i dalje da se čudite i divite stvarima jednostavnim kao dete. Zadržali ste to nešto, tu neku svežinu u sebi i to vas čini baš privlačnim i posebnim, privlačnim onim pravim ljudima koji mogu da se povežu sa tom vašom energijom. Idemo da vidimo još. Definitivno dosta nekog mladalačkog duha. Znači, vi imate tu neku energiju mladosti, početka, novih ideja, entuzijazma. I čak i ako na izgled planirate nešto, ne da oklevate, ali čekate da pre nego što preduzmete akciju i pre nego što krenete u ostvarenje svojih ideja, opet to radite sa tim nekim poletom i sa tim nekim optimizmom. Znači, vi ste optimista, vi ste spremni za nove ideje i za novi početak i za avanturu. Vi ste, imate u nekim trenucima, ljudi vas doživljavaju kao da ste stalno u nekom zaletu, kao da se spremate da skočite, da se spremate da krenete negde u neku avanturu. A s druge strane, ova karta koju ste izabrali, nasuprot ovim kartama koje govore o mladosti, o neiskustvu, ova karta govori o jednom velikom iskustvu, u smislu iskustvu duše. Vi ste stara duša. Znači, možda ste prošli dosta života, dosta inkarnacija, ako verujete u to, ali u svakom slučaju ima u vašoj ličnosti nešto slojevito, nešto što ljudima deluje kao da ispod te vaše avanturističke, mladalačke spoljašnjosti i tog bezbrižnog duha se zapravo krije mudrost, a ne ludost i nezrelost. Znači, vi ste takvi zato što vi u dubini duše vi ste mudri, zato što ste spoznali da je to u stvari dobar pristup životu. Znači, ne radite iz nesmotrenosti i nezrelosti takve stvari, niste takvi željni avanture i novih početaka i optimista zbog nezrelosti i nesmotrenosti, nego naprotiv, baš zbog mudrosti. Stara duša, a mlad duh i mlado telo. Idemo dalje. A opet, znači, vi delujete kao osoba koja ima uspeha u životu. Znači, vi ste spremni da rizikujete i ako treba i da izgubite, a uglavnom dobijate po ovome, sudeći po ovome, zato što ono što vas čini takođe privlačnim ljudima, to je što vi oko sebe širite neku energiju bogatstva. Znači, da li zaista ljudi misle ili veruju, pretpostavljaju da imate novca, da ste dobrostojeći, ili vi prosto, ili oni nekako vas doživljavaju kao osobu koja ima, znači, osjećaj za
ima instančan ukus i ume da se prikaže u najboljem svetlu. Znači, vi se oblačite, ponašate ili prosto nastupate tako kao da ste, znači bez obzira kakva je vaša situacija, vi se ponašate kao da živite u obilju. Odnosno, na neki način ljudi vas zaista doživljavaju kao osobu koja oko sebe širi tu neku energiju dobre finansijske situacije, dobre obezbeđenosti, materijalne stabilnosti, tražim pravu reč. Znači, imate tu neku auru materijalne stabilnosti. A ovdje ne mora sad da se radi o novcu. Ovo je vrlo zanimljivo. Ono po čemu ste vi baš jedinstveni jesu ti neki kontrasti, što znači da vi s jedne strane taj mladalački duh i taj optimizam i neustrašivost je spojena sa tim nekom unutrašnjom mudrošću i sa opet nekom uzemljenošću. Znači, vi niste neko ko jurca kao muva bez glave. Vi ste spremni sve da probate i svuda da krenete i uvek ste za, ali vi imate u sebi neku svoju stabilnost, sigurnost, nešto što vam daje neku, možda baš taj osjećaj slobode vam i daje taj vaš osjećaj sigurnosti. Vi ste u svom životu možda postigli nešto što čini da se osjećate obezbeđeno. Sigurni ste u svoju egzistenciju ili ste sigurni da će šta god da se desi, da ćete vi biti dobro, da će vaša porodica imati uvek dovoljno i da ćete vi biti sposobni da to obezbedite. I kao da imate tu neku bazu, kao da ste sigurni u sebe i zato i možete tako da se upuštate u avanture i da rizikujete, jer u suštini uvek vam ostaje to nešto što ne možete da izgubite. Imate takvu energiju i to je baš onako zanimljiv spoj. I upravo ta neka dualitet neki, znači vi balansirate uspešno te neke stvari i energije u vašem životu. Deluje mi da ste osoba koja znači nema puno slobodnog vremena, ali to što ima uspeva da nekako izbalansira i da iskoristi. Da vidimo još. I također ono po čemu ste vi jedinstveni, to je vaša nesebičnost. Možda baš zato što ste spremni da dajete, zato i imate uvek dovoljno. Znači, dajete novac, pažnju, energiju, ljubav, sigurnost, pružate ljudima oko sebe ono što im je potrebno, velikodušni ste. Kada imate, vi ne prezate od toga da delite, ne bojite se oskudice, nemate taj neki, kako bi se to reklo, taj scarcity mindset, znači taj neki osjećaj da morate da štedite, da čuvate, da ne date da biste imali, a vi nasuprot tome dajete. I zato što dajete sebe, dajete ono što imate, zato vam se to i vraća i zato vas i prati ta neka sigurnost i stabilnost u životu i prati vas sreća. Neka nesebičnost, neka velika doza nesebičnosti i to opet se vraćamo na tu neku mudrost i duhovnost koju vi posjedujete duboko u sebi. I neku duboku unutrašnju zrelost i mudrost koja vam upravo i daje tu slobodu s polja da eksperimentišete u životu i da ne budete
da se ne ograničavate, da ne živite u strahu. Najbolje rečeno, vi nemate strah od toga šta život nosi. Čak i kada ste u nekim brigama, trenutno u nekim konkretnim svakodnevnim problemima koje svi imamo, uvek postoji u vama taj neki osjećaj da će biti sve dobro. Znači, vi znate da će sve biti dobro i zato uvek sve i bude dobro. I upravo zbog toga imate taj osjećaj slobode i možda mladalački duh. Da vidimo još. Šta vas čini jedinstvenim? I volite da uživate u životu, što je logično, obzirom da ste spremni za avanture. Znači, definitivno vi želite da iskusite život potpuno. Znači, ne želite da ostane ništa što niste iskoristili, što niste probali. Sad ne mislim na neke loše stvari i tako dalje, ali prosto sve one pozitivne stvari koje život nosi, prijateljstva, putovanja, druženja, pomaganje drugima, humanitarni rad na kraju krajeva. Vrlo moguće da se neki od vas ovde bave nekim humanitarnim radom ili se zalažu za neke ideje, bore se za neku stvar u koju veruju, idealisti su. Znači, u ovoj grupi sigurno ima dosta vas koji žive za svoje ideale, koji veruju u dobro, koji se bore za planetu, koji se bore za životnu sredinu, koji žele da daju svoj doprinos ovom svetu i koji kroz to davanje ispunjavaju svoju dušu i obnavljaju svoju energiju, znači i osjećaju se još bolje i imaju više. Znači, kod vas ono što je za vas jedinstveno i što ako još uvek niste osvestili, bi bilo idealno da osvestite i da radite na tome, da stavite akcenat na to, na taj život sa svrhom, na nesebično davanje, na borbu za dobro, za svoje ideale, za dobrobit ljudi i tako dalje. Znači, za neke više ciljeve. Imam utisak da ima dosta vas koji su u toj energiji. I ima pomalo kod vas neke nostalgije ili neke ideje. Možda vas ljudi vide kao neku osobu koja voli, koja je više kao da iz nekog drugog vremena možda. Iako je ovde po ovome, znači spremni ste da probate sve novo, niste staromodni, niste skučenih ideja i viđenja, ali kao da verujete upravo to, taj neki idealizam. Vi ste skroz u tim nekim idealima, u mladalačkim, u snovima i to vam daje neku dozu neodoljivosti, znači to privlači ljude prave ka vama. Ta vaša energija nevina koja se ogleda u tom idealizmu i u tom nekom mladalačkom duhu, u tom nekom neiskvarenom, možda malo naivnom gledanju na život i na ljude, ali prosto to ste vi, znači to je vaš svet i možda drugima to izgleda kao da ste preveliki idealista. Previše ste možda romantični, nekada niste, prosto ne želite da gledate stvari, ne želite da gledate stvari kao loše. Jednostavno u svemu nađete dobro i nađete način da
ulepšate i svoj život i život drugih ljudi. Vi želite prosto da širite tu neku energiju davanja i zajedništva među ljudima. I upravo, znači, vi spajate te neke suprotnosti u sebi, znači spajate tu neku stabilnost i zrelost i mudrost sa tim mladalačkim duhom i tom energijom neustrašivom i borbom za ideale, i to je veoma magnetski privlačno pravim ljudima. Izvući ćemo još karata. Ovako. Imate također osobinu da ste sposobni da ono što želite da bukvalno vam se takvom brzinom materializuje da morate da pazite šta želite. Možda upravo zahvaljujući tome što ste spremni da krenete pre nego što imate sve unapred isplanirano, znači baš zahvaljujući toj svojoj preduzimljivosti mladalačkoj, vrlo brzo manifestujete ono što zamislite, baš zato što nema tog nekog pretjeranog razmišljanja i tog nekog overthinkinga. Baš zahvaljujući toj spontanosti, kao da sve mnogo brže manifestujete, i tako da pazite što želite jer će vam se vrlo verovatno ostvariti. I to je ono što je važno, znači, kod te priče o manifestovanju. Pazite da ne manifestujete nešto što ste samo mislili da želite, a u stvari nije vaša istinska želja, nego je ono što drugi misle da treba ili što vi smatrate da je ispravno, zato što to tako svi rade. Znači, vi švajzli. Da vidimo još. Zanimljivo je što opet karta koja govori o balansu i temperance koja govori o balansu, ravnoteži, harmoniji. Ovdje imamo balans, imamo neko, da kažem, pomirenje suprotnosti u smislu stvaranje harmonije i produktivnosti u životu, tako što treba da znate kada je vreme za opuštanje i zabavu, a vi to očigledno znate. Znači, ono što je za vas karakteristično, vi znate kada treba da se zabavljate i da prosto ne kada, nije sad to neko određeno vreme, ali vi znate da je potrebno da biste imali pravu ravnotežu u životu, da ne treba da budete samo taj dosadni, sumorni, namršteni direktor, šef, biznismen, poslovni čovek, žena, svejedno, nego da treba da budete nekada i potpuno opušteni sa prijateljima, da treba budete i romantični, da se i igrate sa decom svojom ako ih imate, ili prosto da uživate, da se igrate, da ne treba da budete, da razmišljate samo kako da stičete bogatstvo, nego vi prosto imate taj balans, znači vi dajete i primate. Ono što zaradite spremni ste da podelite s drugima, također ste spremni da nađete savršen balans između posla, i to je isto ovde, još jedna, dakle, karta koja govori o balansu. Znači, ono što je za vas specifično, vi ste spoj, na izgled nekih nespojivih stvari, mislim da je to u najvećem broju slučajeva ovde u ovoj grupi, i također vi ste neko ko uspeva da izbalansira poslovni život i zabavu, i koji uspeva da izvuče od života i avanture i slobodno vreme i izlaske i zabavu, ali također i da mu ne nedostaje finansijskih sredstava.
da čak ima dovoljno i da podeli sa drugima. Još jednu kartu. Da vidimo koji ste arhetip. Kamen. Upravo ta stabilnost, ta stamenost, to je ono, ta postojanost koja nas uzemljuje i vraća kada odlutamo i zahvaljujući tome vi nikada nećete zalutati. Znači vi ćete ići u nepoznato, vi ćete raditi nekada na izgled luckaste stvari, rizikovat ćete, ali vi imate nešto, neku unutrašnju čvrstinu i stabilnost koja vas uvek vraća nazad sebi i koja vam daje neku stabilnost. Vi u suštini svoje duše ste veoma stabilni, čvrsti, nepromenljivi i imate savršenu ravnotežu. A onda sa tom osnovom vi možete da budete slobodni da živite život bez ustezanja. Jer ste uzemljeni, jer imate neku unutrašnju stabilnost i čvrstinu i to je ono po čemu ste posebni i što je veoma privlačno ljudima kod vas, što sa vama nije dosadno. Znači vi ste spremni itekako da uživate, da se provodite, da putujete, da prihvatate neke izazove, neke projekte, da se bavite nekim ekstremnim možda sportovima ili spremni ste na razne stvari, ali vas uprkos tome niko ne doživljava kao neozbiljnu osobu, jer to je prosto jedan spoljašnji deo manifestacije vaše ličnosti, a u dubini vaše duše vi ste veoma čvrsti, stabilni i ne može da vas ništa poremeti, niti da odlutate, recimo da vam se nešto loše desi, da se povedete za lošim društvom ili da ne znam. Vi ste znači spremni da izađete, da se provedete, da se napijete ako treba, da znači se potpuno opustite, ali vi znate svoje granice i znate ko ste. Vi se sutra vraćate ponovo u svoj normalan život, u svoje normalno stanje, niste postali alkoholičar, niste postali, ne znam, niste, znači skrenuli sa svog puta. To je ono, znači imate neku stabilnost i čvrstinu, znate ko ste, znate šta ste, imate svoj čvrst sistem vrednosti, a ovamo, znači s druge strane, možete da se opustite i ne bojite se avanture. Eto, baš interesantan jedan spoj. Ja vas pozdravljam i vidimo se u nekom novom čitanju. Veliki pozdrav svima koji su izabrali drugu kartu i poludrago kamenje Hrizofraz. Pa da vidimo po čemu ste vi jedinstveni. Šta vas čini posebnim u očima pravih ljudi? Šta vas čini posebnim? Vi ste osoba koja ume da čuva ono što je njeno, koja deluje pomalo zatvoreno na prvi pogled, a zapravo uopšte nije takva. Znači vi imate izraženu sposobnost komunikacije, ako ne direktnu komunikaciju u smislu priče, druženja s ljudima, onda itekako izraženu
neku sposobnost izražavanja, lakog izražavanja svojih misli ili svojih stavova. Znači, vrlo moguće da se bavite nekim pisanjem ili nekom vrstom govorništva, možda znači na društvenim mrežama ili u novinama ili nešto. Znači, idu vam reči i ako niste do sada probali, probajte, zato što vam reči leži vam izražavanje, ali bitno je da vi samo ako vi ne možete da lažete, možete, ali to znači nije vaša suština. Vaša suština je da vi kada pričate, vi izražavate ono svoje što zaista, u šta verujete i šta zaista mislite. Znači, vi govorite svoju istinu, akcenat je tome, govorite svoju istinu. Znači, spremni ste da, vi ste otvoreni pred ljudima. Nije vas sramota da pokažete ko ste i šta ste. Ne suzdržavate se u izražavanju svojih misli i osjećanja. Da vidimo još. Vi ste osoba koja prosto u drugima izaziva neku vrstu divljenja. Drugi osjećaju da ste vi dobar vođa, da ste vi neka vrsta uzora. Ne toliko neki autoritet, vođa, direktor, šef, nego prosto neko, kao znači neki ljudi koji prosto, kojima se ljudi dive i prate ih i pokušavaju da ih kopiraju. A to je upravo zbog te autentičnosti, zbog toga što oni nemaju dlake na jeziku i ne prezaju da izraze svoje mišljenje otvoreno i da budu ono što jesu. Vaša posebnost je upravo u tome što vi slobodno izražavate ono što jeste, što ne prezate od toga da kažete šta mislite. Znači, vi ne prezate ni od toga da kažete nešto što možda nije toliko idealizovano, nije, znači vi ste spremni da kažete i surovu, ružnu istinu i da pričate o nekim tabu temama bez ustručavanja. Znači, vaša otvorenost i vaše izražavanje je vaša snaga. I to je ono zbog čega vas ljudi su privučeni magnetski ka vama. I vama nekako to ide lako, znači ta neka lakoća sa kojom vi postižete sve je takođe ono što je jedinstveno i posebno kod vas i što privlači ljude. Znači, vaša akcija je u vašim rečima, u izražavanju vaše istine i u vašoj otvorenosti. Međutim, vi niste neko ko će da se bori, da bude agresivan, da se svađa, da bude grub, znači niste u toj nekoj muškoj energiji, agresivnoj. Vi ste više neko ko je otvoren, znači otvoren da se izražava i da prima energiju, da prima obilje, da prosto dozvoli da sve dobre stvari teku ka njemu. Znači, otvorite se, kažete svoju istinu i na taj način vam dolazi sve dobro. A onda vi
od toga napravite nešto još bolje. Znači, imam utisak i zaista bi ovdje mnogi od vas bili odlični pisci. Možda već neko i piše nešto. Znači da vam ideje dolaze prosto same, da se opustite i da dopustite da vam inspiracija dolazi, a da vi onda to pretočite u nešto što pokazujete svetu sa ponosom i zbog čega vas drugi obožavaju. Vi ste čak uzor i vi ste možda nada, da kažem nada uzor. Neki u vama gledaju, odnosno mogli biste da dosta da pomognete ljudima kroz to vaše izražavanje, kroz govor, kroz pisanje na neki način. I to je taj neki vaš jedinstveni dar. Da vidimo dalje. Neki vas doživljavaju i kao utočište. Ali definitivno ste vi pre svega, znači primate mudrost univerzuma, primate obilje, blagodeti života i onda to pretvarate u nešto fantastično što dalje šaljete u svet. Znači, dobijete neke fantastične ideje, inspiraciju, napišete nešto, objavite nešto i onda od toga em ljudi imaju dobrobit, em vi dobijate slavu i uspeh. Također, znači, bukvalno je vaši izbori i to što radite je podržano od strane univerzuma. Elem, znači, vi izražavate svoju autentičnost i svoje prave, svoje lične vrednosti, životne stavove, uverenja. Vi se ne vodite za nametnutim mišljenjima, za opšte prihvaćenim stavovima, za znači nečim što je tradicionalno prihvaćeno, odobreno i tako dalje. Vi ste spremni da postavite svoja pravila i svoj novi potpuno sistem vrednosti. Znači, vi imate izražene vrednosti, svoje stavove, ono u što verujete, za što se borite i za što se zalažete, a to nije potpuno ortodoksno i nije potpuno u skladu sa onim što svi rade. Vi ne radite ono što svi drugi rade. Vi ne pričate šta svi drugi pričaju. Vi se ne ponašate kako se većina ljudi ponaša. Vi imate neku vrstu autentičnosti i otvoreni ste u toj svojoj autentičnosti i to privlači ljude ka vama. Ta vaša spremnost da utabate svoj put, da krenete svojim putem, da budete nekada i otpadnik, po znacima navoda, u nekim stvarima, ali vi jednostavno ono u što verujete, vi to govorite. I to je to. To je vaša jedinstvenost. Da niste deo stada, jednostavno niste deo stada, vi ste jedinstveni. Idemo dalje. I spremni ste, znači, da
Spremni ste da krenete svojim putem i da se zalažete za to za što se zalažete i spremni ste da prođete i kroz neke neprijatnosti ako treba, samo da biste ostali dosledni sebi. Šta vas čini posebnim? Jedna fenomenalna emocionalna inteligencija i jedna emotivna zrelost. Vi, uprkos tome što imate svoju priču, vas i dalje ljudi poštuju i cene, kao što se ovdje vidi. Imate svoje sledbenike u tom nečemu zašto se zalažete i vi to radite sa velikom dozom zrelosti. Znači, to nije čisto nije nikakvo buntovništvo bez razloga. Znači, to je jednostavno vi imate izgrađen svoj sistem vrednosti i svoje stavove, ono što vi verujete, ne povodite se za masom, otvoreno izražavate svoje mišljenje, ali na jedan zreo i stabilan način, znači nikako na ružan način. I opet vi ste neko ko je spreman da traži svoju sreću, ko se neće zadovoljiti sa onim što većina ljudi smatra da je ok. Znači, vi ne želite da vam bude ok, vi želite da vam bude fenomenalno. I nemojte da prezate od toga. Znači, da tražite potpunu sreću i potpuno ispunjenje. Ako niste zadovoljni sa onim što vam se nudi, vi ste spremni da krenete dalje. Po tome ste jedinstveni. I znači, zato ćete i naći prave stvari i prave ljude u životu, jer se nećete zadovoljiti sa prosekom ili sa nečim što je manje od onoga što vi zaslužujete. Da vidimo sad još ove karte. Vi slušate znake oko sebe, znake koje vam život pruža svaki dan. Otvorenog ste uma i srca, znači opet ta otvorenost. I otvoreni ste da primite znake i da primite obilje, inspiraciju, ideje. Znači, vama ideje dolaze spontano, prirodno. Idemo dalje. Još. I vi ćete tražiti odgovore u knjigama, u obrazovanju. Nećete se osloniti na ono što je opšte popularno mišljenje. Vi ste spremni da istražujete. Upravo, znači, ovo da krenete u potragu, da se uputite, da tražite tražite nešto što će vas ispuniti i ono u što verujete. Tražite istinu, drugim rečima. Spremni ste da tražite istinu, pa makar morali da idete po zimi i snegu. Znači, vi tražite svoju istinu i nalazite je, zato što je to prosto, vi izražavate svoju istinu i ono u što verujete, vi se ne povodite za većinom i znači, spremni ste da svoje ideje otvoreno prikažete svetu i da ta neka svoja dela, da li su to knjige, da li su to neka vrsta govora, da li je to neki
da li je to neko izražavanje kroz neke medije. U svakom slučaju autentični ste, govorite ono u šta verujete i tražite istinu. Ne plašite se da utabate sopstveni put, a baš zahvaljujući tome imate i ljude koji vas prate. I ovdje izašlo mi još ovo. Znači svetlost. Znači podsjetnik da svetlo prodire u svaku tamu. Znači znanje, svetlost je znanje, istina. To je vaša zvezda vodilja. Svetlost, evo ga i ovdje, sunce i istina. I autentičnost i sloboda. Da budemo ono što jesmo. Da vidimo još jednu kartu. Čemu ste vi posebni? Evo, veoma interesantno. Mentor, učitelj. Ja ovdje definitivno neke od vas vidim kao neke life coacheve ili prosto kao nekog mentora u nekom znanju, u nekoj mudrosti, učitelja, predavača, pisca, nekih edukativnih stvari, možda malo naginju na duhovno. I vidim vas kao neko ko izražava svoje originalne stavove kroz to svoje učenje. Znači, to je neka energija koja vas okružuje. Da li je aktivirana? Nije sigurno kod svih, ali vrlo moguće znači da ima. Ja vas pozdravljam i vidimo se u nekom novom čitanju. Ćao! Pozdrav svima vama koji ste izabrali treću kartu i poludragi kamen sudalit. Ova karta Vrana, Gavran. Vidjet ćemo sad kad izvučemo karte, ali ja bih rekla da ste vi onako malo neka misteriozna osoba koja naginje ka nekim duhovnim znanjima, učenjima, pa i sama činjenica da se interesujete za tarot čitanja već govori dovoljno o tome, ali opet imate malo izraženiji afinitet prema tim nekim okultnim, duhovnim stvarima, prema tim nekim učenjima, ili vas bar ljudi doživljavaju kao tako malo misterioznu osobu, tajnovitu, tajanstvenu, koja je sklona tim nekim stvarima, duhovnim, magičnim. Da vidimo. Što bi rekli za žene, veštica. Ali veštica je zapravo, sama reč kaže, vešta žena. Sve žene koje su imale neka znanja, koje su bile ispred svog vremena, učutkivane su, spaljivane, proglašavane su vešticama. Tako da veštica nažalost ima negativnu konotaciju, a u suštini to nije to. Da vidimo po čemu ste vi jedinstveni. Vi ste bukvalno neki iscelitelj, neka uteha, možda se bavite medicinom ili nekom vrstom lečenja, isceljenja, pomaganja drugima da prođu kroz, da se oporave posle nekog teškog perioda. Psihijatar možda, a možda kroz neke metode duhovne.
Ajde da vidimo dalje. Vi nećete prihvatiti bilo šta, nećete se zadovoljiti sa nekim uobičajenim stvarima u životu. Vi pomalo ste kao da želite nešto drugo, nešto drugačije od onoga što je uobičajeno. Ali ne zbog neke obesti ili razmaženosti, nego prosto vi tražite neki vrhunski smisao i harmoniju u životu. Ajde da vidimo. Moguće da ste vi prošli kroz neke teške periode u životu i da vas je to na neki način obeležilo. I dalo vam tu neku dozu tajnovitosti i misterija, tu neku mračnu dozu. Neku dozu neke, kao zamišljam, znači, to su ti ljudi koji imaju onako dubok pogled, izražajne oči, možda guste obrve, baš onako imaju neku dubinu i to se osjeća u njima, a to je zato što nose nešto, neke ožiljke iz života, ovog ili prošlog, ali verovatno ovog. I baš zbog toga oni traže nešto posebno i nešto više. Treba im malo više, da kažem, pažnje, pozitivne energije, isceljujuće energije. Ili su baš zahvaljujući tome spremni da isceljuju druge, jer su i sami prošli kroz nešto mračno i preživeli. Definitivno ste vi neki mudrac. Vi ste osoba kojoj nije problem da bude strpljiva, da sačeka, znači da ako nešto ne može ili ako trenutno postoje neke prepreke, vi ćete to mudro da iskoristite tako što ćete da iskoristite to vreme ili da obnovite svoju energiju ili da preispitate svoje ciljeve, svoj put ili da se reorganizujete, da pogledate stvari. Imate tu moć da gledate stvari iz drugačije perspektive. Znači, vi stvari vidite drugačije nego što ljudi oko vas vide. Vaša jedinstvenost je u tome što vi drugačije posmatrate svet. A najverovatnije zato što ste videli previše ili ste videli više od mnogih ljudi, doživeli i imate tu neku, dakle, dubinu i imate sposobnost da iskoristite vreme kada naiđe period loš ili kada jednostavno su vam ruke vezane, kada naiđe taj period, vi ne očajavate ulozi žrtve, nego koristite na produktivan način to vreme za svoje dobro. Idemo dalje. Definitivno ste neki iscelitelji, znači vi imate tako jednu empatiju, to je tako nešto kod vas specifično. Vi ste, imam utisak, od onih ljudi koji će i kada im je najteže biti spremni da pomognu drugima u nevolji. Ljudi često kad imaju svoje probleme nemaju kapacitet da razmišljaju o drugima. Ali vi ste veoma nesebični.
i vi ste spremni da se nađete ljudima koje volite i onima koji vas zamole za pomoć, čak i onda kada je i vama teško. Vi ste prosto, imate to nešto urođenu želju za negom, za isceljenjem, nešto majčinsko, nešto nežno, nešto ženstveno, bez obzira kog ste pola. Znači imate tu neku brižnost i tu neku potrebu da pružite utehu, da pružite isceljenje. Zato kažem da vas vidim u nekoj profesiji gde pomažete ljudima. Da vidim još. I baš ste pravi mudrac, pustinjak. Spremni ste, imate definitivno, znači baš imate dubinu. Imate potrebu, rekla bih, da mnogi od vas imaju istinsku potrebu da provode dovoljno vremena sami sa sobom, da vam je jednostavno potrebna ta samoća kako biste obnovili svoju energiju, verovatno upravo zbog toga što dajete dosta i što ako se već bavite nekim isceljenjem ili ako prosto ne bavite se, nego jednostavno ste takva osoba koja daje, koja pruža utehu, koja isceljuje, koja brine, koja pomaže, koja sasluša svakoga u nevolji. Ako ste već takva osoba, onda nije ni čudo što je vama potrebno da tu svoju energiju obnovite i da budete neko vreme sami kako biste mogli da napunite bukvalno svoj pehar iz koga ćete davati drugima, da obnovite svoju energiju i da meditirate, da se posvetite nekom unutrašnjem radu. To je znači kod vas izraženo, znači da neki periodi kad vam je potrebna samoća. Da vidimo još. I definitivno ugasila mi se sveća. U svađi sam nekoj sa vatrom izgleda danas. Ovako, znači vi ste osoba kojoj, dakle, opet samoća nije strana i kojoj samoća ne smeta. Znači, ne samo da volite da meditirate, razmišljate, da provodite vrijeme sami sa sobom, da obnavljate energiju, da čitate neke stvari koje vas zanimaju, da se bavite izučavanjem nekih misterioznih znanja, duhovnih, okultnih ili nekim drugim temama, u svakom slučaju, znači potrebno vam je to neko vaše vreme, nego vi ste sposobni i spremni i verovatno ste već i postigli, vi ste sposobni da postignete sami ogroman uspeh, znači bez neke pomoći, bez toga da vas neko, što se kaže, gura, da bez ikakve velike pomoći, znači vi imate već neke kvalitete i sposobnosti kojima možete da postignete ogroman uspeh i da uživate u plodovima svog rada i svog uspeha. I u tom smislu imate čak i taj neki osjećaj, ne osjećaj, nego neki takav stav i tu energiju da vam niko nije potreban, znači da vam ne treba niko. Znači niste ona osoba koja zavisi od tuđe pažnje, niste osoba koja zavisi od toga da joj se dive, da je obožavaju, da niste osoba koja mora da bude u vezi i tako dalje. Znači, vi ste osoba koja je dovoljna sama sebi. Ja bih rekla da je ovdje, znači, za većinu vas to baš onako izraženo. Baš ste sposobni da vodite računa o sebi i ne samo o sebi, nego čak i o drugima. Verovatno, znači, imali ste ili neku takvu situaciju u životu pa ste bili prosto stavljeni u situaciju
budete samohrana majka ili da jednostavno budete prepušteni sebi, da morate sami da se borite kroz život. I vi ste to izgurali i gurate uspešno. Ostavilo je to neke posljedice, ali ne negativne. Znači to je na vas ostavilo posljedice da ste vi još brižniji prema drugima, da ste još bolja osoba. Niste postali ogorčena osoba, naprotiv. Vi ste još bolja osoba, vi ste spremni da drugima pomažete, jer ih razumete, puni ste nežnosti i empatije prema ljudima i to je ono što je za vas, što vam daje tu neku jedinstvenost. Da vidimo još. Šta se ovo izmešalo? Ovako. Vi ste u životu nešto verovatno izgubili, što vam je bilo jako važno. I onda kasnije, kroz svoje postupke i kroz svoj život, vi to nadoknađujete. Vi ste uspjeli da nađete nešto što vam je nekada bilo oduzeto, u nečemu drugome možda. Nešto ste izgubili, ali ste zato nešto drugo i našli. I stekli ste mudrost. Znači, kod vas je, da, vi ste možda, delujete kao osoba, mislim i prema svemu ovome ovdje, kao osoba koja je mudrija i koja je više produhovljena, koja je, ima veću mudrost i veću dubinu od većine ljudi iz okruženja. I to vas isto obeležava, ali to vam ne daje nikakvu uobraženost, nego vi prosto tu mudrost koristite za dobrobit drugih ljudi i za svoju dobrobit. Tako što pomažete drugima. Stvaralac, umetnik. Vi ste znači definitivno neko ko je kroz tu svoju jedinstvenost i tu svoju neku, da kažem, misterioznost i duhovnost kreativan. Znači vi imate možda umetničkih sklonosti ili prosto na kreativan način rešavate stvari u životu i probleme sa kojima se srećete i vi najbolje izražavate svoju ličnost i sebe kada stvarate, kada ste u nekom, imam utisak da ste dosta u svom svetu, da volite puno da čitate, istražujete, da se informišete o nekim stvarima, da proučavate neka znanja za koje većina ljudi ne zna. I da ako niste, da biste trebali da iskoristite to da stvorite nešto jedinstveno, znači, jer vi već imate tu neku osnovu, imate tu jedinstvenost, imate tu neka znanja široka i nekonvencionalna i to bi moglo da bude inspiracija za stvaranje neke umetnosti, ili ne mora da bude umetnost, može da bude bilo kakav projekat, jer ovdje imate i potencijal, znači da vi sami postignete nešto, znači ovdje znači ne kao u okviru neke firme ili ne znam da radite negde, nego da vi pokrenete neki posao, projekat ili nešto jako kreativno,
nešto veoma interesantno, jedinstveno, možda sa nekim akcentom na te neke duhovne nauke, i da je to ono što bi vam baš onako dobro išlo i gde biste mogli ujedno i da pomažete ljudima i da jednostavno kroz to isceljenje i pomaganje drugima vi isceljujete sebe. I deluje mi da zaista u ovoj grupi, znači veoma ste duhovni, veoma ste duboka osoba, znači imate neku onako malo mračnu oko sebe auru, verovatno, ali opet ljudi se ne plaše i ne zaziru od vas, nego vam baš naprotiv dolaze za pomoć i traže vam pomoć, podršku, savete, poveravaju vam se često. I tu biste mogli vi nešto i da se kroz to ostvarite, kroz to neko pomaganje drugima, ako već niste, kao što sam rekla, neka vrsta iscelitelja. Pozdrav za treću grupu i vidimo se u novom čitanju. Ćao!